Dobar dan, moje ime je Samuilo Petrovski, ja sam direktor Evanđeoskog udruženja studenata i moja je posebna čast i privilegija da vas pozovem na jednu fantastičnu konferenciju koja će se desiti sledeće nedelje, 20. aprila u hotelu Kristal u Beogradu, internacionalna brigada broj 9, sa početkom u 12 časova i 30 minuta. Konferencija nosi naslov Kako biti uspešan, a sačuvati dušu. To je jedan izazov za svakog od nas ovde, da li je moguće da budeš uspešan u ovom okruženju u Srbiji, a da ne kompromituješ neke svoje stavove, integriteta i hrišćanskih principa. Predavači su fantastični i imamo tri vrhunska predavača. Jedan je gospodin Dwight Holloway iz Engleske, to jest iz Amerike. Radio je preko 30 godina u jednoj najvećoj investicionoj firmi i ima fantastična iskustva, radio je na skoro svim kontinentima i sada ide širom sveta i drži predavanja za mlade ljude. Drugi predavač je profesor Dražen Glavaš, koji je profesor na privatnom najvećem ekonomskom fakultetu u Zagrebu i motivacioni trener i koordinator. I treći predavač je gospođa Slavica Squire, prvi NLP trener u Srbiji, koji će podeliti takođe njena iskustva sa našim studentima. Konferencija je namenjena studentima, konferencija je namenjena poslovnim ljudima i takođe konferencija je namenjena ljudima koji su završili fakultet, a traže posao. Ovo predavanje je besplatno, stoga se što pre prijavite na website EUS-a www.eus.rs. Vidimo se u subotu.